Izvolite, gospođa Radeta. Pre usvajanja dnevnog reda i mislim da će i ostale kolege da budu saglasne bar sa jednim delom onoga što želim da kažem. Prvo, ovaj materijal koji ste vi, koji je, su nadležni, o kojima danas raspravljamo, dostavili, podeljen je narodnim poslanicima u martu, znači u prethodnom sazivu Skupštine. Mi koji smo u ovom novom sazivu nismo bili u prilici da vidimo taj materijal jer nam nije podeljen i to je zaista propust koji ne bi trebalo da se ponavlja. Ono što je, rekla bih, važnije je činjenica da mi danas nemamo ovde prisutne ljude o čijim izveštajima raspravljamo. Uvažavam ja zamenike, pomoćnike, njihov rad u okviru ovih takozvanih nezavisnih regulatornih tela, ali mislim da je neophodno da upravo nosioci tih značajnih funkcija moraju biti ovde i da oni budu ti sa kojima ćemo mi da razgovaramo. I mislim da njihovo odsustvo zapravo je uslov da se ova sednica odloži, da se oni pozovu. Oni moraju ovde da dođu. Možda je nekima neprijatno da se pogledaju u oči sa narodnim poslanicima, ali moraju to da urade. Hvala. Gospođa Verica Radeta. Poslanici Radikalne stranke detaljnije će govoriti o ovom izveštaju na sednici Narodne skupštine. Ima malo više vremena. I zato ćemo danas samo izneti neke principijelne primedbe i principijelne stavove Srpske radikalne stranke koje zastupamo i nismo menjali još od 2007. godine kada je prvi put u junu mesecu ili julu beše Saša Janković izabran za zaštitnika građana. Tada smo tvrdili da, nažalost, mi još uvek nismo zrelo društvo za uspostavljanje ovih nezavisnih regulatornih državnih organa i evo, 9 godina kasnije ispostavilo se da smo bili u pravu. Kada je biran Saša Janković taj prvi put, mi tada nismo glasali za njegov izbor, nismo glasali ni protiv, jednostavno nismo glasali. Istina, nismo imali tada nekih posebnih primedbi na taj predlog, osim te činjenice da je on zapravo predložen od strane tada Demokratske stranke. Tvrdili su nam da mi nismo u pravu, da je on taj nezavisni organ i tako dalje. Evo, danas vidimo koliko je nezavistan. Samo njegovo odsustvo sa današnje sednice zapravo pokazuje njegovo nepoštovanje Narodne skupštine, što je apsolutno nedopustivo. I sad mislim, gospodine Petroviću, da je trebalo da ne održimo ovu sednicu, nego da ga ubedimo da mora da dođe ovde da se suoči sa narodnim poslanicima. U ranijim izveštajima gospodina Saše Jankovića iznete su, otprilike iznošene su slične stvari kakve vidimo i u ovom današnjem izveštaju. Jedina razlika je njegov odnos prema vladajućim strankama i koalicijama iz onog vremena i iz ovog sad vremena. Ali 2012. godine, kada je ponovo biran Saša Janković drugi put za zaštitnika građana, sećam se hvalospeva koje je tada dobijao od predstavnika Srpske napredne stranke. Posebno mi je ostalo onako u sećanju gomila lepih reči koje je o njemu izgovorila Jorgovanka Tabaković i čini mi se da je tim žarom jedino javno branila Tomislava Nikolića i Mlađana Dinkića. U međuvremenu se nešto desilo u toj komunikaciji između naprednjaka i ovog novog DOS-a koji vrlo često neprimereno predstavlja Saša Janković. I naravno, ne želimo mi ovde danas da se bavimo tim odnosom,
već jednom drugom činjenicom. Da je Saša Janković pokazivao političku pristrasnost u stvari od njegovog prvog izbora do dana današnjeg, a to nikako nije smio. On u političkom smislu, kao zaštitnik građana, ima pravo jedino da glasa i naravno da se na glasanju izjasni svoje političko opredeljenje. A javno iznošenje političkog opredeljenja, direktno ili indirektno, za nekoga ko je nosilac ove ustavom predviđene funkcije je apsolutno nedopustivo. Kada je 2015. godine razmatran izveštaj zaštitnika građana u Narodnoj skupštini, iako nisam bila narodni poslanik, naravno bavila sam se između ostalog i tim, pa sam imala jednu javnu polemiku sa Sašom Jankovićem na Twitteru. Moja primedba je tada bila, a sada ću da je obrazložim, kako je moguće da neko može biti zaštitnik građana u Republici Srbiji i da nikad u svom izveštaju i da nikad u svom javnom obraćanju ne kaže i ne učini nešto vezano za činjenicu da je tada Vojislav Šešelj bio politički zatvorenik u Haškom tribunalu. I on mi je tada rekao da ja nisam u pravu, jer je on u tom prošlom svom izveštaju u prvom ovom delu konstatovao da je Šešelj u Haškom tribunalu. Zamislite, konstatovao je planetarnu činjenicu. Kada su u pitanju takođe građani Srbije, državljani Republike Srbije koji su osuđeni u Haškom tribunalu, koji pod najgorim torturama u nekim državama i u nekim zatvorima izdržavaju kazne zatvora, zaštitnik građana Republike Srbije prstom mrdnuo nije, nikada se oglasio nije, nikada se nije obratio nekome da pokuša da uradi nešto za građane Srbije u okviru svojih ustavnih i zakonskih ovlašćenja. Ovih dana je, evo, u gradu Beogradu su aktuelna je neka akcija koju sprovodi valjda ministarstvo za građevinu, rušenje objekata bez građevinske dozvole. I mi smo, evo, i jutros je bilo jedno neuspešno rušenje na Ledinama, zato što su narodni poslanici Srpske radikalne stranke bili na licu mesta i sprečili to rušenje. Jako, gospodine Petroviću, gospodine Petroviću, govorimo o onome što zaštitnik građana treba da radi i onome što zaštitnik građana nije napisao u izveštaju. Govorimo o izveštaju za rad, o radu zaštitnika građana za 2015. Gospodine Petroviću, govorimo, ja vas molim, govorimo o onome što je trebalo da bude, da zaštitnik građana je trebalo da nam kaže zbog čega to nije radio. Ja tvrdim da to treba da radi. Zašto nije ovde napisao što se tim nije bavio? Zašto se ne bavi zaštitom? Govorio je ovde o izbeglicama, ali je mislio pre svega na migrante, nije mislio na izbeglice iz Republike Srpske Krajine, čije se objekti ruše, a zaštićeni su objekti Tome Nikolića na Savi. E zato mi kažemo da je zaštitnik građana pristrasan. Očigledno je u ovom odnosu u okviru naprednjaka stao na Tominu stranu, ali to je takođe njihov problem i ne bavimo se ovde tim. Bavimo se činjenicom da je sve češće u javnosti zaštitnik građana prisutan otvoreno na jednoj političkoj strani, u jednoj političkoj opciji. I to je nedopustivo. Naravno da to neće napisati u izveštaju. I naravno da onda, ako o tome govorim, ne govorim o izveštaju. I zato smo insistirali da bude prisutan, da ga pitamo je li on taj predstavnik tog novog DOS-a, Skotovog novog DOS-a, i da li je njegova uloga da ide ispred žute patke u okviru te grupacije. Naravno, da se razumemo, da ne bude pogrešnih komentara, pošto čujem dobacivanje, Srpska radikalna stranka ni na koji način
ovim pristupom, ovom izveštaju, ne želi da stane na bilo čiju stranu u sukobu između naprednjaka i tog novog DOS-a i Saše Jankovića. Mi želimo da srušimo naprednu stranku, ali ne pomoću žute patke. I to je razlika između nas i ovih drugih. I baš bi mene bilo briga, i baš me briga ko šeta sa tom žutom patkom, ako nije zaštitnik građana. Ali zaštitnik građana to pravo nema. Zaštitnik građana ne može da bude kandidat za predsednika države. Dakle, ne oduzimamo mi njemu nikakvo ustavno pravo. Ali ako se opredelio da to bude, onda je trebao, čim mu je to prostrujalo kroz glavu, trebao je da kaže: gospodo narodni poslanici, podnosim ostavku, ja odoh u politiku. To bi bilo potpuno legitimno i potpuno legalno. Ali da bude i jedno i drugo, to jednostavno nije moguće. I ponavljam, dakle, pošto vidim da je vreme pri kraju, ponavljam, dakle, da upozoravam saradnike gospodina Saše Jankovića da mu prenesu pozdrav odavde, da se ne sme desiti kada u Skupštini budemo raspravljali o ovom izveštaju da on lično ne bude prisutan. Jel se on stidi onoga što je napisao? Jel on stoji iza ovoga? Jel ovde njegov potpis? Molim vas lepo, želimo da razgovaramo o svakom detalju, a danas ne možemo o detaljima zato što on nije prisutan, i zato sam ponavljam i zato ćemo i u buduće iznositi samo principijelne stavove o svim ovim izveštajima. Hvala. Hvala lepo, gospođa Radeta Vjerica. Gospodin Šapić je u svom uvodnom obraćanju između ostalog rekao, nisam sad sigurna za u kom delu, ali da je nešto posledica bila pomodarstva, i ja ću samo da kažem da je zapravo i funkcija koju on obavlja, kao i ova o kojoj smo malo pre govorili, a i ova o kojoj ćemo posle ovoga govoriti, takođe posledica pomodarstva, posledica tog takozvanog evropskog puta protiv kojeg smo mi srpski radikali bili i ostali. Gospodin Šabić je od kraja 2004. je li tako, na ovoj funkciji, da, i kada je on biran, takođe nismo imali kao narodni poslanici nekih posebnih primedbi i nismo glasali, jer smo u principu, dakle, bili smo opozicija, nismo glasali ni za ni protiv, jednostavno nismo glasali, kao i za Sašu Jankovića. Ali ono što je takođe bila osnovna primedba, i opet ono što sam, slično kao što sam rekla i za Sašu Jankovića, jeste problem što mi nemamo te nezavisne institucije. Koliko god se neko trudio, evo na kraju krajeva rasprava narodnih poslanika govori o tome. Očigledno, ne znam, ovo što kaže gospodin Živković ili nešto što bi rekao neko iz vladajuće koalicije, u tome se već vidi kakav ko ima odnos prema tom nekom ko je kao nezavisni organ. Činjenica jeste da je gospodin Šabić pre dolaska na ovu funkciju bio došao kao navodno nestranačka ličnost, ali pre toga je bio ministar u vladi. Znate, biti ministar u vladi i biti nestranačka ličnost, to su bajke, to da se razumemo. Ali kada je reč o ovom izveštaju, ima ovde stvarno dosta podataka, ali nešto što je meni ovako interesantno i što mi je pitanje. Vi ste precizno ovde napisali kome ste uputili zahtev, da li ste dobili odgovor, kakav ste dobili odgovor i tako dalje, ali mi nigde ne možemo da vidimo jeste li vi baš postupili svaki put kad je trebalo. Da li ste zaista svaki put uputili zahtev za nešto što je od vas traženo. Gospodin Pavlović je govorio o ugovoru vezano za Železaru. Naravno da nijedan ugovor u državi Srbiji ne sme biti tajna. Ni sa Etihadom, ni sa Železarom, ni Beograd na vodi, ali ni sa Fijatom. I to je ono što je
što je interesantno u ovoj raspravi i što govori zapravo o tome da onaj ko je na ovakvoj nekoj funkciji vodi računa kako se ponaša prema onima koji su uslovno rečeno njegovi ili on njihov i onih drugih. Interesantno bi bilo da čujemo stavove, odnosno saznanja poverenika o svim ugovorima o kojima je ovde govoreno, jer mi mislimo da ne može da se kaže da postoje neki interesi stranog partnera, da se javnost u Srbiji ne upozna sa nekim detaljima koji su pre svega od interesa za državu, za javnost, za svakog građanina Srbije. Pitanje, dakle, da li ste i šta ste postigli vezano za ugovor sa Fijatom? Evo, mi tvrdimo da je to najštetniji ugovor od svih koji su do sada zaključeni i da podsjetimo, mi smo došli do tog ugovora koji je državna tajna i naš predsjednik je taj ugovor prezentovao na konferenciji, toliko o državnim tajnama. Ali, u tom ugovoru stoji između ostalog da je država Srbija dala Fijatu 10.000 evra za svako radno mesto. Još 1.000 evra za navodno neko dodatno obrazovanje svakog ko je došao, ko se zaposlio tu. I onda, verovali ili ne, ne znam da li imate, i evo ja vas sad prozivam ako nemate do sada informacije o ovom što ću sada da vam kažem, da i vi to kao nadležni organ dođete do toga i da obavestite, evo, bar Narodnu skupštinu kad budete raspravljali o ovome. Dakle, verovali ili ne, iz budžeta Srbije svakog meseca se uplaćuju sredstva Zastavi na ime, svaki put kad se isplaćuje plata, na ime poreza i doprinosa. I onda, naravno, kad se isplati plata, ti porezi i doprinosi se ponovo vraćaju u budžet. Šta to znači? Da Fijat ni jedan jedini prebijeni dinar nikada nije dao na ime poreza i doprinosa za zaposlene u Zastavi. Nego se vrti taj isti iznos od budžeta do Kragujevca, do Zastave i obrnuto. Znate, ima puno interesantnih stvari i od tog nekog perioda kojem ste vi pripadali, kao i ovom, govorim politički pripadali, kao i ovom kome ne pripadate politički, a mi nismo pripadali ni onima ni ovima, pa zato hoćemo otvoreno, dakle, od ugovora sa Fijatom do Etihada, preko Železare i tako dalje, da vi uradite ono što je u vašoj nadležnosti. Ja moram da kažem ono što jeste činjenica, da smo bili u prilici da tražimo neke podatke preko poverenika i da smo zaista te podatke i dobijali onoliko koliko je to bilo moguće. Ali moramo da vi zapravo morate da budete mnogo precizniji, verujte, manje je važno i Narodnoj skupštini i nama danas ovde da mi čitamo o tome koliko ste vi ovog ili onog podneli i uradili. Mnogo je važnije da precizno znamo koji to organ i šta vam tačno nije dao. Pa da vidimo mi koje je to javno preduzeće koje je zaštićeno da krije svoje podatke od javnosti Srbije. Dakle, morate u tom smislu da budete precizniji. Sami ste rekli u izveštaju da je mnogo veći problem sa zaštitom podataka o ličnosti i pomenuli ste biračke spiskove, ali biračke spiskove kod izbora Saveta nacionalnih manjina. Ali da li ste pomenuli ikada od 2004. godine problem sa biračkim spiskovima za glasanje na svim izborima u Srbiji? Da li vi sa podacima koje imate i do kojih možete da dođete, možete da tvrdite da Srbija ima jedinstven birački spisak? Ja vam tvrdim da nema. I da je to trajni, od 2000. godine, trajni problem i zapravo trajni defekt svih izbora. Da vi i sad možete da imate ljudi koji su glasali u Rumi i na Vračaru. Da se lepo sapunom za veš obriše onaj sprej i da se glasa i na jednom,
ali nije problem sprej, nego je problem da je neko upisan i na jednom i na drugom mestu. I mi nemamo ni sad ono čime se hvali i sadašnja vlast, a hvalili su se dobrim delom i oni prethodni, umrežen sistem svih matičnih podataka za svakog građanina. Nije tačno. Umrežene su opštine u Beogradu, nekoliko opština u Vojvodini i čini mi se da li Kragujevac, da je neki deo Šumadije. Dakle, ništa od toga nije urađeno i ne vidim vaše inicijative, a to vam jeste posao i obaveza. Dakle, i vi morate zajedno sa javnošću Srbije da uradite sve što je moguće da mi konačno dobijemo taj jedinstveni birački spisak. Isti, ne, ne, isto, ako ste govorili ste o problemu biračkog spiska nacionalnih manjina i slažem se, i to je, ne, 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 krivično delo je i da se ustanovi da je neko upisan dva puta na dva različita mesta u dva biračka spiska. I to je krivično delo. Krivično delo onoga ko nije poveo račun, prvo onoga ko je to uradio, a drugo onoga ko nije izvršio kontrolu. Dakle, mnogo toga ne funkcioniše i ne znam šta ste uradili, šta je konačno ovo vezano za kontrolore u gradskom prevozu. Hoće li oni moći ili neće legitimisati, što je zaista skandal nad skandalima. Da vam uđe tamo neko ko zaposlen čovek, pa znači može i u prodavnicu kad uđete i da vam kaže da kupite novine, kaže prvo da vidim ličnu kartu. To zaista jeste i vi jeste tu reagovali, ali šta se konkretno tu na kraju, šta se dešava sa tom vašom reakcijom u javnosti? Molim vas, gospođa Radeta, vreme. Mislila sam da neću 10 minuta, ali evo, dovoljno da gospodin Šabić odgovori na neka pitanja. Pošto se niko od poslanika koji su članovi odbora nije prijavio za reč, ne mogu da prekidam, slušam ženu pažljivo. Mogli ste da pritisnete dugo, nije sporno, možete sada prijaviti se. Nije to problem, gospodin Radete, izvolite. Problem je nešto danas u funkcionisanju, ne znam šta se dešava, ja sam čak mislila da zamolim gospođu Janković da obezbedi i ovde zaštitu ravnopravnosti na ovom odboru, počev od narodnih poslanika do predstavnika o čijim izveštajima danas raspravljamo. Nešto vam se mnogo vidi razlika u ophođenju prema Saši Jankoviću i Šabiću, Saši odsustvo do duše i prema gospođi Janković. Njima se niste izvinjavali što čekaju, njoj jeste, njih ste upozorili da treba da skrate vreme, odnosno da što je moguće kraće nas informišu, nju niste. Zašto ja sve ovo govorim? Zato što je ovo kraj onoga što sam pričala o Saši Jankoviću na početku, nema nezavisnih takozvanih regulatornih tela. Toliko je očigledno da su ova prethodna dva dosovi nezavisna dosova tela, a da je gospođa nezavisno naprednjačko telo. Toliko o nezavisnosti. Je se javna za reč? Ja sam čekala žena 4 sata. Pa, a Šabić 3,5. A Šabić čeko 3,5. Jeste završili? Nisam, ne daj Bože. Razgovarate sa... Ne, moram da razgovaram kad mi se obraća. Šta ću? Ja sam fina, kulturna, pero, pa ne znamo se od juče. Uvijek ste bili fini. Dakle, očigledno je, dakle, i ovo je najbolji dokaz da su ova takozvana nezavisna tela u državi Srbiji, nažalost, farsa. Gospođa Brankica Janković je izabrana u ovom skupštinskom, odnosno prethodnom skupštinskom sazivu kada je većinu imala Srpska napredna stranka. Pojavila se informacija da je njen suprug pomoćnik ministra odbrane. Ja neću sada da govorim o sukobu interesa i ne mislim čak da to jeste.
Znate, ja ne mislim da ako je neko... Ja vas molim. Ja vas molim. Ja moram da vas prekinem. Ja vas molim. U izveštaju od 2015. godine ne pominje se suprug gospođe Brankice Janković. Dozvolite. Ma neću da dozvolim. Ovo zaista nema smisla. Molim vas, ako znate da postoji sukob interesa, postoji agencija za rešavanje sukoba interesa, molim vas. Podnesite prijavu, molim. Ajde, sećite se šta ste tolerisali gospodinu Martinoviću, pa ne možemo ovako zaista. O suprugu ili ja ne znam nikako se zove suprug gospođe Petroviću. Ako ste se umorili, trebalo je da napravite pauzu. Ma nemojte vi meni da pričate umorene. Ja samo hoću da vas vratim na temu. Ja sam vrlo u temi, vrlo u temi. Pričam o izveštaju poverenika sa potpisom Brankica Janković. Ja hoću da kažem, i rekla sam već, da ona nije nezavisna, nego da je vrlo zavisna stranački. I moje pitanje, zato sam rekla da ne govorim o sukobu interesa, jer ne mislim da ga ima. I ne mislim inače da ako je neko na nekoj funkciji, da neki član njegove porodice ne treba takođe, da ne može takođe biti na nekoj funkciji. To je iščašeno malo mišljenje u delu naše javnosti i ne slažem se s tim. Ali samo hoću, dakle, to priznanje ili negaciju da je gospođa Janković kao i njen suprug da su na funkcijama zahvaljujući PUPS-u. Nemam ništa protiv. PUPS je deo vladajuće većine, ali hoću da se to kaže. O tome se radi. Molim. PUPS je ovaj SNS, malo čas ste rekli SNS. Vi ste, rekla sam, vladajuća većina. Molim vas. Oni su deo vas, gospodine Martinoviću, znate dobro. A Pero, ja vas sad molim. Ako me još neko prekine, upozorite njega, a ne mene. Ja vas molim. Malo pre me gospođa prekinula, vi ste upozorili mene. Ja vas molim, držite se teme. Pa evo ljudi prisutni koji ga... Pa javi se, repliciraj, Martinoviću. Nemojte, Brankica Janković, član SNS. Ajte ljudi, sad je član PUPS-a. Javi se, repliciraj. Srpske radikalne stranke. Srpske radikalne stranke nije i neće, ali vladajuće SNS-ovske većine, dakle, jeste. Ne znam zašto vas... Ne znam zašto imate tu vrstu problema, ali evo... Šta vam sad to smeta? Smeta mi činjenica da pričate da je nezavisna. Ne smeta, ovde vam smeta. Ne, ja ne. Gospodine Martinoviću, ja nisam rekla da mi smeta, naprotiv, rekla sam ne smeta mi, ali priznajte da je tako. Jesam li tako rekla? Samo nemojte da bacate koje... Pa pamtite... E, gospodine Martinoviću, sami ste vi sebi uredili da vam ja ne kažem šta, ali nećemo na tom, ja neću na tom nivou, to je vaš nivo, da. Ali, dakle... poverenik SNS-ovske većine se između ostalog u ovom izveštaju hvali da, i to ste i rekli gospođo, da ste imali ne znam koliko u odnosu na prethodnu godinu veći broj obraćanja građana, porastao čak za petinu. I onda vi sebi dozvoljavate da zaključite da je to zato što je, eto sad ste vi tu pa vama mogu građani da se obrate, a o gospođi koja je bila pre vas nisu mogli da se obrate. Pa nije tako. Nije tako, nego su se za petinu povećali problemi. Ajmo tako da razmišljamo. Za petinu su se povećali problemi koje građane dovode do vas. Dakle, i to jeste, nažalost, očigledno. Pričali ste vi ovde o nekim nekoliko vrsta diskriminacija, ali ja sam, ne znam da li ste čuli, rekla da ćemo mi detaljnije na samoj skupštini govoriti o ovim izveštajima. Govorili ste, recimo, o diskriminaciji Roma. Evo, ja vas sad kao poverenika pitam, da li vam smeta? A ako vam smeta, da li ste nekada reagovali? Kada se, recimo, u medijima pojavi vest sa naslovom Rom taj opljačko tamo nešto. A na drugoj strani kaže AN opljačko tamo nešto, jer taj AN nije Rom, pa je on sa inicijalima, a ovaj zato što je Rom je bez inicijala. Da li ste tu vrstu, recimo, diskriminacije primetili i da li ste reagovali na to? Mislim da vam je u nadležnost. Malo pre sam i gospodinu Šabiću, ali nisam posle htela da repliciram. Nisu vaše funkcije od svih troje vas samo ono što radite po prijavi i tako dalje. Vi morate da delujete i u javnosti. Dakle, mimo ovoga što su ovde papiri, odnosno brojevi, cifre i tako dalje, vi morate, vaše mišljenje mora da se čuje i u javnosti. Pa samo ako mislite da po ovome treba da reagujete, mislim da bi zaista i trebalo da reagujete.
Što se tiče ostalih neravnopravnosti, kako ste ih vi ovde, odnosno o kojima ste govorili, pa ja mislim da su u Srbiji ljudska i manjinska prava zaista na visokom nivou. I mislim da mi ne treba sebi, pogotovo kad su u pitanju manjinska prava, ne treba mi, ne znam, da budemo veći katolici od pape. Naš Ustav Republike Srbije, što se tiče tih prava, je zaista na najvišim nivoima, evropskim standardima, na najvišim nivoima, i mislim da na taj način treba i da govorimo i o svojoj državi. Naravno, uvek ima problema, uvek ima nekih pojedinačnih slučajeva, ali ti neki pojedinačni slučajevi ne treba da budu slika o tome da je sad neko, pomenuli ste i gej populaciju, izvinite, gde je ta gej populacija u Srbiji diskriminisana? Od toga da imamo ministra, do toga da normalno imaju te parade, od toga da mogu da rade, da ne razumem zaista zašto želimo da pričamo o nečem što nije problem. Jer to zaista nije problem. I to je takođe posledica onog što je gospodin Šabić rekao, nešto, eto, to je valjda sad nešto moderno. Pošto, evo, će skoro isteći ovih mojih 10 minuta, gospodin Petrović me je prekinuo kada sam u onom prvom izveštaju htela da govorim o statusu izbeglica kad je u pitanju rušenje objekata i tako dalje. Mislim da ćete mi dozvoliti da gospođu Janković pita da li ona misli da ista građanska prava u Srbiji ima Boris Anđelica Ledina i Toma Nikolić, koji ne znam nija odakle, iz Kragujevca, iz Beograda, jer su Borisu Anđeliću hteli danas da poruše porodičnu kuću, a Tomi Nikoliću neće da poruše 3 vile na Savi. Evo, pitali ste, nisam vas prekinuo. Hvala. Samo trenutak pre nego što dam reč gospodinu, čini mi se da gospodin Živković sada, pošto niko nema od posle ste vi, i ja da odgovorim na zamerku gospođi Radeti, što sam se izvinio gospodi Janković, to je čekala toliko, a nisam se izvinio gospodi iz zaštite građana, pa oni su prvi bili, nisu čekali ništa, nisam imao razloga da im izvinjam. Lepo sam rekla Šabiću, a ne smetam ništa. A Šabiću se nisam izvinio zato što je muškarac, on može da čeka, mislim da je bilo diplomenski, da se gospođi Janković izvinim što je čekao, dobro, ako sam pogrešio, evidentiraj kako se ugrožavaju. Pero, pa vidi pred kim pričaš. Nema, diskriminacija je diskriminacija. Diskriminacija je diskriminacija. Gospođi Janković, izvinjavam se što sam vam se izvinio. Ne, to nisam tražila. Pero, nemoj da izvrćeš. A dobro, pošto ste rekli da sam malo umoran, evo da malo razbijemo tu monotoniju. Jesi, nema šta. Mislim, jesi razbio monotoniju. Pa dobro, svi ste vi izlazili, samo ja nisam izlazio. Gospodin Žinković, izvolite. Dobro, pošteno jeste.